I prosim da ćemo kažete ljudi, evo nas na crnom svijetu, naravno, nalazi ljudi, kažete vidite, prvo, naravno, prema ćemo lupit like, subscribe. Ali ljudi, sada ćemo raditi samo novi loot izazov, znači koristimo samo nove gunove koji su izašli, ovo je stari gun. Tako da, prođe da koristimo novi AR, evo ga, dobro, bar imamo novi gun, tako da sad možemo vidjeti da pucamo. Ovo je AR, da, okej. Ne znam još, iskreno ne znam ni kako izgledaju drugi gunovi, tako da, možda, aaa ne, shotgun. Možda ljudi će ovo biti zapravo jako teško, jer nisam probao sve gunove nove. Tako da nemam pojma da li će uopšte moći ovo lepo da se vidi na game. Ali mislim ovaj AR je dosta dobar već, tako da, to već pomaže. Okej, slab juice, naravno ljudi smo onda koristimo druge iteme, stare. Ali moram nađem još novi gunova, jer jedan neće biti dovoljan. Jedan novi gun, definitivno nije dovoljno. Ide ovo lik, kome ga je Dinos. Dinos! Jojojojoj, kao kao kao! Luči ko mene, treba mi pomoć dinosaurusa. U pomoć Dinos! Oh my god! Evo nas. Okej, evo nas dinosaurusi. Ne, nisam i dalje namestio sprint. Ok ljudi, evo ga, namestio sam sprint, sada možemo lepo da igramo s dinosaurusima. To sam zaboravio, namestim, to sam mi trebao još u prošlom klipu, ali sam zaboravio iskreno. Shotgun reload, ne znam ljudi da li smo uopšte dobili novi shotgun ove sezone. To nisam uopšte ni siguran, oh my god, ako nema shotguna kako ćemo da pobedimo. Ovo će možda biti jako zeznuto, ljudi šta sam sebi ubacio. Okej, da vidimo, ovo je SMG, okej, ovo zapravo smijemo da koristimo, ovo je novo, mislim, novo ono, unvolt ono. Tako da ovo smijemo da koristimo, što nije bilo prošle sezone. Da vidimo dalje. Da li ima još nešto, drum shotgun, okej, da, zaboravio sam, drum shotgun su ubacili, okej. Tako da imamo barem neke stvari, nećemo umrti odmah, ali dalje, stvari ono, drum shotgun ovaj SMG, ne bih nosio obično, tako da kondate, može biti bolje. Come here, ok idemo, idemo ljudi na Saurus, sprintamo, znađemo samo da su ove likovi, nazad se tu negde, oh my god, koliko visoko skače, ej jo, skače ludačko, oh my god. Tu lik. Please, ne primi full damage, please. O, prima full damage, oh no. O, boomerang. Boomerang zapravo ćemo isto uzeti. Dinos, dođi ovdje ko mene. No. Please, okej. Gdje se ovaj lik pobjegao? Oh my god. Ovdje dinosauri skaču toliko visoko. O, tu lik, tu lik. Sorry, Dino. Idemo s tebe. Ovo ništa bilo. Ne baš. Ovo je infinite, to je zapravo nice. Pa šta radim mi ovdje unutra? Ovo lik nije ovdje, ha? Mislim sam da sam čuo korake. O, tu je. Dole. You dead, bro. Oh my god, ima je mitik. Šta je ovo? Zlatan. Ah, ne, ovo je iz prošle zone, ne. Ali okej, ovo je gun zapravo, nisam znao da je dalje u igrici, tako da drago mi je barem dalje u igrici. Ali, nažalost, da. Smiri se, Dino, bro, ček da skillam. Okej. O, ne, zaboravim se, ne mogu da popnu to. Okej. Znači, ljudi, kao što vidite, za sada loot nije toliko loš. Barem imamo neke stvari koje možda, ono, koristimo u fajtu. Sada... Ne znam da li ovaj lik ima ništa bolje, nije ništa ima bolje. Sad ne znam koji će nam biti plan ovaj game. Spring Lance gains slap effect while using Vines Rail Zipline Ascendant. Ok, uzet ćemo to. To je novo da isprobao. Hi Dino. Ok. Kako da ga nahranim? Hoću da ga healam, ne znam kako. Izgleda da on ima infinite sprint, ovo je zapravo malo nice. Iskreno Dino su nice ljudi. Infinite sprint zvuči clean. Ok, i da tamo je bilo minije zapravo, to hoću da ispakujem. Dođi ovdje Dino. I onda smo prvo minije. Samo zato što... Ođe dio minije. Samo zato što... Ne znam što sam tu teo da kažem, ali... Okej. Da vidimo... Gdje su bili? Ovdje dole? Ne. Gdje su miniji? Bio sam ih vidio malo pre. Negde... Ne, gore su bili. Nisam ovdje dole išao uopšte. Gore negde. Oh my god, man. Evo ih tu. Tri minije. Okej, popat ćemo sada ovo. I onda možda idemo u zoni, mislim zapravo u zoni smo. Tako da čelom, o, Clock Tower. Clock Tower izašao, o, nisam čak ni znao. Okej. Sve se tamo bio zamrnut dole, ali sad je baš izašao napolje, nice.
Izašao napolje, ko da je sam izašao? Mislim, ko zna ljudi, Clock Tower možda živ. Come here bro. Ok, idemo. Ovo je, ovo cveće izgleda re-lootuje. Lol, respawnom. Ok. Loki nije toliko loše. Ajde vidimo. Da li ovdje se ima neke likova? Volao bi da dinosaurusi ne primaju fall damage ili bilo bi toliko dobro, čekaj. Oh my god, ušao u blato. Ej, jao, koliko si prljav, no, my dino. Čekaj, ću dođu u blato. Nice. Evo nas, ljudi. Znači, klizimo i postajemo brže kad uđemo u blato, okej. Ili ovo nešto? Šta je ovo? O, stinky. Okej, ovo cveće mislim da nije toliko. Oh my god. Blato klizavo. Kjeliki odlučio je da bude dole, tako da. Nice, GG. Liki odlučio da kempa. Ooooo, imao je mitik. Optimus Prime mitik. Ovo je zapravo nik, nisam probao. Ne znam ni šta radi ovo. Okej, ovo smemo također izduzmemo. Zlatni MK, zato što ide ovo je naravno nije bilo. Pogledajte mi backpack, okej. Ovo zapravo nikad nisam vidio. Ne znam ni šta radi. Optimus Prime, let's get it. Okej, moram da siđemo ovdje, da isto ubramo od fall damage ovdje. Čekaj da siđemo. Dođi Dinos. Dođi kone, ej bre, vidim beži. Što radiš čoveč? Čoveč nije baš ni čovek, nije ni blizu, ali okej. A, bolje da sam nazvao ptica, lol, ko konta ljudi. Ko zna istoriju dinosaurusa, ovo to. Okej. First assault, uzit ćemo to. Okej, znači ovaj Optimus Prime mitik ljudi, nemam pojma šta radi. O, ne, ipak ima sprint. Ipak ima sprint, i šta čekaj? Kad mu se izdrši sprint, šta onda? Više ne može da sprinta, umoran. No, my bro. Ču umreti, šta ćemo zdesiti? No! No! Šta ti je? Kako da te nahilam? Možda pojedeš mini, šta da mu dam? Oh my god, ljudi. Možda mu meso trebam dati. Možda pojedi mi mitik. No, pojedi mi mitik. Ok, ovo izgleda puca, izgleda ko neka bazuka. Tako da, koristio je ko bazuka, sad nemam pojma zapravo šta je. Jer mislim da je tamo snajper. Tako da, nazad je ko neka bazuka, vidit ćemo. Ali također, ljudi, MK, drago mi što vratili ljudi, to je Red Scope, ako te korijem, Storm, Shotgun's Grave, Siphon, it's against players. Uuu, ovo je zapravo dobro. Da ti, ako hitaš nekog, healuje ti to zapravo clean. Ajde, reloadamo sve, začekamo malo još dajno da se heala. Ali šta ste ja da kažem? Da, ljudi, ovo ću koristiti ko bazuku, a i Red Scope također. Drago mi što se vratili, tako da sad imamo dva jako dobre AR-a, možda čak najbolje ih AR-ova koje smo imali duže vreme. Zašto imamo ovaj i imamo onda onaj Silent, kako se zove, Tactical AR. Nije Tactical AR, znate šta mislim. Ono smo malo pre vidjeli, ali nismo mogli uzmemo. Tako da, okej. I ovaj također onaj novi AR, nije toliko loš. Mada, mislim da bi dalje uz ove. Tako da, nije loš, ali i dalje nije najbolji. Vidimo ovdje, šta ovdje ima? Gore nešto. O, plovi čest. Okej. Clean. Vidi, ovo je sad odmah ođe nekdo beži. Gde ideš? Gde ideš? Tu budi sa mnom, okej. Da, ovo je AR, kako se zove. Ne znam kako se zove, nije ni važno. Complete 5 Transformers quest. Šta radiš Transformers, ja ništa nisam ni radio. Tag of a gun. Tu je mi Transformers quest. Trebam da uradim što opravite Transformers quest da bi dobio... Da bi dobio ovaj Optimus Prime što pre. Ok, da vidimo gdje ima likova. Oh my god, Dino, no! Hoću da ga koristim cijel game. Hoću da ga koristim cijel game. Kako mogu da ga healam, ljudi? Mora da mu dam meso ili nešto, mora. Mora biti da mu daje meso da će mu helpati. Čekaj, probaj, znađemo meso. Treba smo ubiti ono tamo svinju. Ovdje čest? Na ispod, what? Ispod ovdje, negdje ispod zamka čest, ne znam. Sad ću prvo da skontam.
Kako ste čuo čest? Nije bio u autu. Nije ovdje nigde. Ha? Kako ste čuo čest? Kada vam blaga veze. Ono se ovdje spawnio kod mene Loot Island. Dino, let's go. Negdje ispod ovdje čest, what? Tu se čuo čestovi, what the heck? Mora da ima neki način da se ovdje prođe, a? Uuu, egzotik. Ovo sve već stare sezone, ne sam da koristim ništa. Ovdje mora imat neki dungeon, šta je ovo? Ispod ovdje. Ovdje je chest. Dajem reći da je sve vrijeme bio ovdje. Ne, ispod je. Kako je da se dođe ispod? Ooooo. Sef. Aaaa, nemam keycard, okej. Da, nisam znao da ovdje ima sef, to je novo. Okej, ajmo Dino. Ljudi, možda će morat dropati Dino. Sorry bro. Yoshi. Nooo. Ljudi, osjećam se komario. Osjećam se komario. Ako znate zašto, ljudi, ako skontali reference, napiši komentarima, ljudi, ali... Nemoj mi freaking ovo raditi. Ljudi, to je bio Yoshi moment, iskreno. To je bio Yoshi moment. Ajde, sada da vidimo game za našeg dana sad, ljudi. Moramo sad pobediti za njega. Da se osvetimo. Ne znam da li se ovdje dalje spawnuje bossa, vjerojatno ne. Iskreno. Ne bi bilo logike da se spawnuje, onako i dalje. Da vidimo sada. Ovdje nema ništa. Wow. I nema nigde likova. Hoću samo ovo bazuku da probam više. Hoću neko nađe mi samo da ispalim. Ja moću kod ovo ima jako velik range, tako mi izgleda. U Optimus Prime ovo nikad baš nisi video koristio, ali... Verovatno, možda u novom filmu. Nemam pojma. Okej, tu niko nije. Bro, gde svi likovi? Jedna stvar što ovo je mitika kad držite mislim da vas uspori malo, tako mi se čini. Da, osim se sporije. Kokoška. Okej. Ajmo. Tu čujem neko pucanje, to jest vidim pucanje, tako da idemo prema tome. Jer nigde drugde nema likova. Hoće ovaj, ah, ljudi, ako umrem, a da ne probam ovaj mitik, znači ja se sliko loše. Nadam da će barem moći da puknem jednom ili barem da ubijem nekoga. I izgleda kod radi puno damage, ljudi, samo dva, ovaj kako zove, samo dva metka da kažemo. Samo dve municije, dva blastera. Nemam pojma ničega. Tako da, trebalo bi da bude jako, ako može samo dva da drži. Okej, red scope. Gori ima chest. Još jedan ključ, ali neće nam trebati vjerovatno. Jer mi se to. Please. O, snajper. To jest... Nije ni snajper, nego onaj... Kako se već zove? Polu-thermal. U, ovdje ima nekih buildova. Okej, idemo na high ground i probamo s high ground da hitamo. Jedna fora što na loot lake-u mogu da me vide kada se popnemo na high ground, ali dobro, šta se radi. Kako je trebalo da se popnem? Okej, zašto ima trava ako ne mogu da stanem? Hvala, Fortnite. Bro, kako je trebalo da se popne, iza buildom. Oh my god, okej, ovdje možemo. Aj sad da vidimo. O, loot lake je zapravo dosta blizu, okej. Mislio sam da je malo dalje. Ali bukvalno tu pored. Okej. Let's go. Nemo gdje se gađa, o, tamo. Da puknu moj blaster da imamo šta se desiti. Ah, ne želim baš. Iskreno želim baš. Omega, da li mogu odavde? Da se popnem na loot lake. Možda bi čak i mogao, a? Ono Spider-Man. Ovo će nekako da hitam. Ovo izgleda kao da je jako precizno. Pogledajte kako mali ovaj hit marker. Okej. Da li je u zoni, nije u zoni. Idem ja svako na island. Kad je već u zoni. Šta da imamo dole? Novi AR. Oh my god. Ovo je jako visoko. O, bojim se. Oh my god.
Oh my god, 110. Imao sam osjećaj da će ovo raditi puno. Da li je dobar mitik? Ne znam baš da li se isplati, ljudi. 110 nije baš toliko OP, mislim ono, ako neko stoji u mestu bez shielda, ono, sure. Ali to nikad se neće desiti, tako da. Mislim, desilo se bukvalno malo pre, ali konate. Nikad se neće desiti još. Samo jednom. Come on, brother. What the f***? Ljudi, nemojte koristiti ovaj mitik, please. Yeah, nice, nice. Nemoj ljudi koristiti ovaj mitik, užasan je. Zašto napravili transfernost mitika ovdje ko loš? Oh my god. Možda ima neka fora koja ne zna s njim, ali čini mi se jako loš. Tako ljudi, to je bilo za kogu.